Poštovani gledalci, evo koristim priliku da vam na početku emisije poželim srećnu novu godinu, svakako puno zdravlja, ostalo će samo po sebi doći, a svakako srećnu novu godinu, a i predstojeći božićne praznike želimo i našem današnjem gostu. To je gospodin Predrag Milošević, profesor fizike. Vas, nadam se, Paraćinci znaju, dakle vi predajete u gimnaziji, u tehničkoj školi i tako dalje. Jeste i Momčilo Popovića sa školi. Tako. Povod gostovanja jeste zaista interesantan, to će i naši gledoci imati sad prilike ovako i da čuju. Jedna zaista, kažemo, interesantna tema za novu godinu u kojoj će svi mnogo sada i razmišljati. Vi ste od 25. oktobra do 1. novembra bili u Ženevi gde je održan seminar iz oblasti fizike u okviru programa za obuku nastavnika. Evo prilike da nam kažete nešto više o tom seminaru, o kakvom seminaru je reč zapravo. Pa znači, ja sam bio u CERN-u, to je najveća laboratorija za elementarnu česticu u svetu, to je 7 km od Ženeve. Inače, to je jako veliki kompleks, to se nalazi na granici između Švajcarske i Francuske, a inače ono što je najinteresantnije, to je znači najveći akcelerator u svetu koji trenutno radi, to je čuveni LHC ili veliki hadronski sudarač, koji je sad pušten u rad preno mesec dana ponovo. Mi smo bili zadnja grupa koja je sišla dole, inače taj akcelerator je 27 km u obimu, a 100 metara pod zemljom, i on je pušten u rad ponovo posle godinu dana, pošto bi imao tu nesreću da je se desio jedan kvar pre godinu dana, pa nije radio, sad je ponovo pušten u rad. I mi smo bili zadnja grupa koja je sišla dole pre uključivanja magnetnog polja, sad se to zatvorilo i sad to radi. Najnovije vesti da to radi savršeno, su dostignute najveće energije, sad očekujemo rezultate tog eksperimenta. Evo, pre nego što nastavimo priču o akceleratoru, da vas pitam, otkud vi u toj grupi, dakle, u CERN? Pa to je stvarno, da kažem, ja sam imao veliku čast i sreću da budem jedan od 10 profesora fizike koji su izabrani od strane Društva fizičara Srbije, da putuju u Ženevu, znači sve nam je bilo plaćeno i obezbeđeno. Mislim, ja sam toliko bio srećen, to je sam svaku fizičara da vidi tako nešto, to je centar fizike sveta, tamo dolaze naučnici celog sveta iz Amerike, Rusije, Kine, Japana, svi pričaju engleski. Mislim, najnovije dostignuće iz fizike, znači, se dešavaju u CERN-u, mnogo bi vjerojatno naši gledajci ne znaju da je internet pronađen u CERN-u pre 20 godina za potrebe, znači, naučnika i istraživača da bi brže komunicirali, a sad jedan novi sistem koji se zove SuperGRID, pronađen takođe, znači super brzi računari za prenos podataka, to je taj sistem koji se koristi u ovom eksperimentu, znači za veliki hadronski sudarač koji trenutno radi, i to je sistem koji prenosi ogroman broj podataka, i tako da istog trenutka, znači, svi ti podaci se šalju celom planetom i istom brzinom stižu. To je brzina, recimo, 1,5 gigabit u sekundi. Zaista velika brzina. Ali ovako da vas pitam, vi ste spomenuli akcelerator. Da li se radi o onom akceleratoru, rekli ste pre godinu dana, se desio kvar u kom smo čuli da će izazvati smak sveta, crnu rupu i tako dalje, tako dalje, od koje su se mnogi bojili, da kažem. Jeste, nažalost, to je bila negativna priča o tome. Većinu priča ljudi koji ne znaju puno o tome. Znači, akcelerator jeste najveći eksperiment trenutno na svetu. U njemu postoji 4 detektora koji se zovu, znači, Atlas, Lisa, onaj detektor LHCb i CMS detektor, gde su mi najviše proveli vremena, su dr. Petar Adžić, koji je rukovodilac projekta, i gde smo mi učestvovali kao zemlja, znači da bismo uopšte prisustvali tom eksperimentu, i praktično smo bili jedna od zemalja učestvenica u CERN-u, pošto je to jako skup eksperiment, preko 8 milijardi dolara. Naša zemlja je napravila 120 hidrauličnih držača za magnete, koji su švajcarska vlada priznala da to košta 400.000 švajcarskih franaka, i samim tim smo dobili pristup tom eksperimentu. Inače, sa nama u grupi je bilo i 10 Crnogoraca, njima je platila država, bili su neki Bugari, oni su samo bili 3 dana, bili su, na primjer, profesori sa Malte, iz Nemačke i tako iz celog sveta, ali veoma impozantno, znači, rekao sam, fizičari celog sveta dolaze tamo. A što se tiče eksperimenta, znači, to je potpuno bezopasno. Znači, energije koje dobijaju te čestice jesu red veličine, znači, od nekoliko tera elektrovolti, odnosno 7 tera elektrovolti biće maksimum energije. Normalni, trenutno je 1,18 tera elektrovolti dobijen rezultat, znači, pre otprilike mesec dana. To je najveća energija neke čestice koja je dobijena u svetu. Znači, oni postepeno, znači, taj optimalni režim povećavaju dok ne dobiju, znači, maksimum 7 tera elektrovolti, odnosno 14 tera elektrovolti u sistemu mase.
E sad kad se kaže običnom čovjeku terelektrovolti, normalno to ljudi ne znaju šta je to. Jedan elektrovolt je najmanja jedinica za energiju, to je 10 na minus 19 džula. Poređenje radi, to je otprilike kao energija jedne mušice ili jednog komarca. Tako da otprilike kad se sudare ta dva protonska snopa koje se kreću suprotnim smerovima, kreću se brzinom 99 pa još 6 devetke, znači posto od brzine svetlosti i pri toj velikoj brzini, znači to je kao sudar dva komarca. Ono što je važno, znači mi ćemo da pri tom sudaru, znači detektujemo neke nove čestice, otkrićemo neka saznanja nova o postanku svemira. Praktično, temperatura koja se stvara u tim sudarima je stvarno vrlo velika, 10 na 16 kelvina. To je temperatura koja je nastala u trenutku stvaranja kosmosa. Ali, apsolutno za nas, potpuno za Zemlju, to je bezopasno. Jačina magnetnog polja je takođe veoma velika, znači tu su preko 1000 magneta, super provodnih magneta, znači tamo protiče struja od 12.500 ampera, to sve koriste, znači prolazi kroz super provodnike koji plivaju u tečnom helijumu. Znači da bi postao uopšte materijal super provodan, mora da bude jako niskoj temperaturi, to je temperatura od 1,9 kelvina ili minus 271,3 stepena Celzijusa. I da bi se održavala ta temperatura, znači ceo taj akcelerator, svih 27 km, znači cijela taj cev je napunjena tečnim helijom i za održavanje, znači te temperature troši se jako mnogo energije, tako da ceo akcelerator troši struju kao pola Švajcarske. Cluster 10 to 10 protons per batch.